Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo kompot od celih šljiva. Idemo! Prvo što ću raditi, 2 kg opranih šljiva izbušit ću sa iglom ovako na par mesta. Kada izbušim, odmah ću je staviti u sterilisanu teglu. I tako ću odraditi sve šljive. Šljive birajte da budu čvršći plodovi i naravno ne smiju da budu oštećene. Ovako napunjenu teglu odlažem sa strane, uzimam drugu i bušim dalje šljive dok ih sve ne utrošim. I evo napunila sam tegle sa šljivama i u sad ovako napunjene tegle sipat ću po kašiku šećera. Nakon šećera punimo tegle sa vodom. Sipam hladnu vodu i tako svaku teglu punim do vrha. Ovako napunjene tegle zatvaram sa čistim poklopcem. I sad ovako pripremljene tegle stavljam u šerpu, na dno sam stavila krpu, pripremit ćemo ih za pasterizaciju, nalit ću sa hladnom vodom do visine poklopca i nosim na šporet i od momenta kada proključa smanjite temperaturu i pustite da voda onako struji i pasterizujte 40 minuta. I sada nosim na šporet. I evo nakon 40 minuta pasterizacija je gotova, tegle ću ostaviti ovako u vodi da se postepeno ohlade i onda ih nosim na tamno i hladno mesto da čekaju zimu sa ostalom zimnicom. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovaj kompot od celih šljiva. Prijatno! Pripremila sam 1,5 kg kajsija i sada ih nosim na pranje. Kajsije sam oprala i sada mi je potrebna jedna igla. Sa čistom i sterilnom iglom izbuckat ću kajsije. U čiste i sterilisane tegle ređat ćemo kajsije. Birate lepe i neoštećene plodove. I spustat ćemo u teglu. U svaku teglu ću sipati po punu kašiku šećera. Tegle ću sada napuniti sa vodom. Ovako do vrha.
Ovako napunjene tegle zatvaram sa čistim i sterilisanim poklopcima. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i onda ću poređati tegle. Sada ću u šerpu sipati vodu do visine poklopca. Ovako pripremljene tegle nosim sada na pasterizaciju. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu da voda samo struji i pasterizujte 40 minuta. I evo, pasterizacija je završena i sada ću ostaviti tegle da se postepeno ohlade ovako u vodi i onda ih nosite na neko tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na ovaj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, opraću 2 kg belog i crnog grožđa. Oprala sam grožđe i zatim ću oprati jedan limun. Limun ću preliti sa vodom i dodat ću kašičicu sode bikarbone, istrljati limun i ostaviti ovako da stoji 15 minuta. Dok limun stoji u soda bikarboni, očistit ću grožđe sa grančice. Grožđe sam očistila, limun je odstojao i sad idem još jednom da operem grožđe i limun. I opraću i limun. Oprala sam grožđe i limun i sljedeće što radim, iseći ću limun na kriškice. Ovako i prepolovit ću na pola. I tako ću iseći par kriški. Evo, isekla sam limun na kriške, a ovdje sam pripremila tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada ćemo grožđe puniti u tegle. Napunimo ovako do polovine i onda uzimamo kriške limuna, stavimo sa strane, ovako po 2-3 i napunimo teglu do kraja. Protresite da lepo legne grožđe i tako napunimo sve tegle. Tegle sam napunila i sada ću u svaku teglu sipati po 2 supene kašike šećera. I zatim ću tegle naliti sa vodom.
I zatim ću tegle zatvoriti sa novim i čistim poklopcem. Sada ću pripremiti tegle za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i poređat ću u šerpu tegle i nalit ću vodu do visine poklopca. Napunila sam vodu i sada nosim na pasterizaciju. Od momenta kada voda proključa, pustit ću da voda struji jedno 30 minuta. I evo, pasterizacija je gotova. Ostavite tegle u ovoj vodi da se potpuno ohlade. Kad se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto, da čekaju zimu i da se sladite s ovim prelepim grožđem. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!